Što baš ja da ukažem na nasilje, na nezakonitost, na korupciju? Ovo su reči u kojima je skupljeno svo nepoverenje u zakone, institucije, solidarnost zajednice, snagu javnosti i važnost istine. A onda se ipak nađu ljudi koji kažu ako će, ako ne ja. O onome što se dešava danas u društvu, ovog jutra razgovarat ću sa Ivanom Manićem iz Lokalnog fronta, aktivistom i profesorom. Dobro jutro, dobro mi došli. Dobro jutro i hvala vam na toj zanimljivoj najavi između ostalog. Najava je, moram priznati, ukradena sa crte. Dobili smo jutros neke mailove od njih i linkove za dve emisije, zašto baš ja? Tako se čini mi se i zovu, dve izjave vezane baš za proteste gdje su ljudi odbili i imali su neke određene sankcije. Ja se nadam da ćemo imati prilike u našem programu to da vidimo. A ono što mene zanima, to je da Lokalni front saopštio juče da je prikupljeno više od 11.000 overenih potpisa za formiranje stranke Zeleno-Levi front. Jeste. 11.125. Da budemo precizni. Da. Poslednjih mjesec dana naši partneri iz Ne dajmo Beograd prikupljali su na, mislim, nekih 40-ak lokacija po Srbiji potpise za formiranje svoje nove organizacije koje će se zvati Zeleno-Levi front. Mi smo sa njima sarađivali i sarađujemo, evo, najduže praktično svih političkih organizacija sa kojima smo sarađivali na republičkom ili nivou, na lokalnom i tako dalje. I duboko verujemo da je to što Zeleno-Levi front ili Dajmo Beograd, kako god hoćete, nudi, zaista je na potpuno zdrava nova priča. Evo podatak da je recimo Zeleno-Levi front prva politička organizacija koja je na taj način registrovana, dakle redovnim putem, skupljanjem potpisa, a to je i dugotrajan i skup proces, naročito van izbornih turnusa, jer kad su izbori svi odjednom znaju da treba nekom nešto da potpišu, a sad je teško ljude prosto dovesti u prostorije sa overivačem i tako dalje. Dakle, oni su odlučili da stvari rade onako kako bi, ja verujem duboko, trebalo zaista stvari da se rade, jasnim predstavljanjem politike, prikupljanjem prave, a ne lažne podrške za svoje ideje i ciljeve, a njihova poslanička grupa koja, mislim, u okviru grupe koalicije Moramo, dakle, tu je i Zajedno, Ekološki ustanak i Zeleno-Levi front u Skupštini Srbije, mislim, pokazuje za ovih 9-10 meseci da su svi oni koji su im poverili i svima nama zajedno na prošlogodišnjim izborima svoj glas nisu pogrešili. Stoji jedna napomena da će, bez obzira na formiranje Zeleno-Levog fronta, Lokalni front biti partnerska organizacija, ali da će zadržati svoj identitet i autonomiju. Tako je. Lokalni front Valjevo nastao je pre, dakle, prošlog leta smo proslavili 5 godina, dakle, 6, evo sad će biti, 19. jula biće 6 godina. Kao jedna autohtona organizacija samonikla od građana ovog grada, ako ćete pošteno, dakle, i različitih možda političkih provenijencija, ljudi koje niko nije sastavio, niko nije platio, niko im nije rekao da se nađu tu na tom mestu, pa je nekako preživljavao kroz veoma teške okolnosti. Ja vas podsjećam da najtamniji period sadašnjeg establishmenta, znači vlasti sadašnjeg establishmenta, zapravo nastao u vreme otprilike kada je Lokalni front i nastao. Dakle, Lokalni front Valjevo nastao je kao reakcija na ogoljenu represiju. Možemo sad i diskutujemo o tome da li je ovo otvorena diktatura ili nije. Slažem se sa time, možda nije. Jedan moj prijatelj je pre neki dan na Facebooku napisao termin koji nisam do sada čuo, zove se kakistokratija ili grčki vladavina nesposobnih. A mislim da će se javno mnjenje u Valjevu složiti sa time da čak i oni koji podržavaju vlast, da ono sa čime se mi ovdje suočavamo lokalno i na republičkom nivou upravo jeste to. 2018. godine, dakle, vladajuća stranka osjetila se dovoljno jakom da povuče neke poteze koji su uveli u novu fazu. Podsjećam na nestanak Vladimira Cvijana, na ubistvo Olivera Ivanovića, jedinog srpskog političara koji je na Kosovu, dakle, koji je govorio i srpski i albanski, koji je očigledno smetao establishmentima i sa jedne i sa druge strane. E, tog trenutka Lokalni front zapravo Valjevo prelazi u svoju najjaču fazu, podsjećam vas, dakle, podrška Aleksandru Obradoviću, otvorena
javna 2019. u jednom, ne bih rekao mraku, ali jednoj neobičnoj tišini. Da, dugo je trebalo da se sazna uopšte da je on uhapšen. Tako je. A onda kreće 2020. godina, očajne okolnosti u kojima smo mi kao udruženje morali, između ostalog, razmišljamo i o pandemiji koronavirusa, a i da sami među sobom razlučimo dilemu bojkot ili ne. Ja i dalje verujem posle 3 godine da je naša odluka da tada izađemo na lokalne izbore bila dobra i motivisana iz pravih razloga, jer jedno malo lokalno udruženje kao što smo mi bili nije smelo sebi da dopusti, da propusti tu priliku. Uslovi su bili užasni, slažem se. Blato u kome su se svi tada valjali zajedno zaista nije nešto čemu i dostojanstveni ljudi trebalo da učestvuju. Ali mislim da je nama dilema ta bila pogrešna. Dobro, to je demokratija. Sve te okolnosti Lokalni front Valjevo uspeo nekako da preživi. I sve vreme kao samostalna organizacija. Pa čak i kada smo ulazili u koalicije, svoj identitet nismo gubili. I prepoznavali su nas i lokalno i šire, po tom imenu, po tom logu, po zapravo jednoj doslednosti za koju mislim da nismo izgubili od početka. Da li je sve ovo na neki način priprema za izbore koji su najavljeni za jesen? Eventualno proleće, pošto se sad kalkuliše koji će izbori biti. Znate šta, to sad otvara više pitanja. Ja lično ne verujem da će izbore biti na jesen. Ništa na to. Mislim, da li će predsednik izaći na televiziju i nešto reći, to zaista više nije, kako bih rekao, ne da mu se verovati u tom smislu, jer ta politička kalkulacija zavisi od mnogo faktora i najviše zapravo na to utiču istraživanje javnog mnjenja. Dakle, oni koji izbore raspisuju, gledat će da ih raspišu za sebe najzgodnijem vremenu. Ali nekako čini mi se da su već počeli agencije da izlaze sa rejtinzima, ko, šta, kako. Pa to je direktno povezano s onim što se dešava u Beogradu i širom Srbije poslednjih mesec dana. Dakle, ovo je bez ikakve dileme, nakon protesta 1 od 5 miliona iz 2018. ili 2019. godinu, po mom skromnom ubeđenju, najveći građanski protest od 2000. godine na ovom. Ostalom, bio sam lično svedok 3-4 puta u Beogradu i osetio se da ja zapravo nemam gde drugo da budem sem tu. I sada se to iz Beograda proširilo na više gradova u Srbiji, između ostalog i Valjevo. Jeste. Tu moramo sad samo napraviti jednu analizu. Prvo, ko to dolazi na te proteste? Iako nominalno stranke opozicije, znači proevropske opozicije u Skupštini, pomažu tehnički, jer pazite, vi morate da imate binu. Evo banalne stvari, dakle bina, mikrofon, ozvučenje, redari. To je organizacija. To samostalni građanski protest ljudi koji izađu na ulicu zato što osjećaju potrebu. Ne može normalno da koordiniše. Tu su i bezbednosna pitanja koja nisu zanemarljiva. To je jedna vrlo, kako bi rekao, kakofonična jedna grupa ljudi. Imate različite političke orijentacije na jednom mestu, tu uvek može da dođe do nečega što niko ne želi. Dakle, a to jeste u osnovi krik protiv nasilja. Dakle, ribnikar i to što se tamo desilo samo je metafora. Ako hoćete, čir na koži koji je posle mnogo vremena izbio, jer u ovoj zemlji zaista vlada nasilje. I može jedan deo građana i glasača se s time ne složi, jer na svoje koži to ne osjećaju. Ali onog trenutka kad osete, znate, vraćamo se na teren ličnog, dok se to mene ne tiče, baš me briga da li se događa. Pa ne može tako. Ne može tako. Država mora da zaštiti sve svoje ljude. Kad kažem država, konstantno se pravi ta, kako bih rekao, taj licemeri jedan pokušaj da se otadžbina ili zemlja zameni državom. To su dve različite stvari. I niko mene neće nazivati izdajnikom ili nekog drugog rodoljubom, jer ja volim ovu zemlju, a to što mislim o državi, to kažemo na ulici. Ideja, organizatori, generalno, to se osjećalo nekako na protestima. Dakle, ljudi s jedne strane gledaju one koji stoje na čelu kolone i kažu, znaš šta, super je ovo, samo gledajte, molim vas, nemojte da sada krenemo na stranu koju niko ne želi. Sa druge strane, ja sam ubeđen da on već sada ima vrlo jasne i konkretne političke rezultate. Ministar prosvete, u krajnjem slučaju, ministar
Ružić. Dakle, ja radim u prosveti, podneo ostavku. Pritisak i dalje raste. I mislim da su zahtevi protesta vrlo legitimni, vrlo jasni. Ja ne vidim šta je drugo ostalo, sem da očekujemo da se ti... Nekako kad se javnost više, kada se pojavljuju slike sa protesta, meni je zapalo u oko da najčešće se slikaju određeni političari koji su došli, evo on je došao, evo on je došao, to su politički skupovi. Šta ćemo sa onih ostalih par desetina ili stotinu hiljada ljudi koji su došli sa decom, mladih studenata koji nisu nigde, ni u kakvim političkim, naročito ove mlađe generacije, ne verujem da pripadaju jednoj političkoj stranci. Pa sad, ako kažete da se slikaju, zavisi na kojim medijima gledate izveštaje sa tih protesta. Kada se recimo naslovi otvore, pa su svi tu... Pa zato što 80% medija u ovoj zemlji pripada jednom čoveku. On se pre nekoliko dana obratio naciji sa 11 različitih televizija u isto vreme. Kako vi onda očekujete da neko vidi uplakanog oca koji sluša ispovest i plače, otvoreno plače na protestu? Ili neki drugi ljudi koji su i besni i ljuti, obični ljudi? Ne, ja zapravo, zato i mislim da je dobro otići. Pa čak i za one koji se možda s time ne slažu. Jer ono što sam ja video, potpuno je drugačije od onoga što ćete vi videti na medijima. Dakle, vi odlazite negde da biste dobili taj rakurs, da biste videli ono što je zapravo suština. Ne da vam je neko pokaže, nego da vi sami nađete. Neko će da ode na taj protest i da vidi, recimo, ne znam, ono što se njemu ne dopada. Može i to da se desi. Ali onda ja vas pitam, razuman ste čovjek, bilo ko, dakle, od posmatrača, dođite pa pogledajte ono što se vama sviđa ili ne sviđa, dakle, steknite svoj uvid u to zbog čega ti protesti na ulici, kakve to, šta to sad treba znati. Uvek se ta zamena teza o zapadnim uticajima, plaćenim protestima. Već čini mi se ima naslov protesti prozapadne opozicije. Pa ja vam kažem, mislim, simptomatično je da neke stranke desnog spektra o tome ćute, ali reći ću vam ne sve. Evo, recimo, jedan od konstantnih posetilaca tih protesta je mladi i vrlo perspektivni političar Miloš Parandilović, koji, vidim, sve više dobija poštovanje, pogotovo mladih. To je čovjek u 33-34 godine. Monarhista, rojalista, koji govori jednim drugim jezikom. I to mi se jako dopada. Znate, meni se čine su u političkom smislu, tu sada izdvajaju neka... Dakle, jedan od zahteva tih ljudi na protestu je dajte nam nove ljude. I ja se sa time u potpunosti slažem. Jer smo gorko svesni činjenice. Ne samo da stare neće moći da reaktiviramo, nego niko njih neće hteti više da... I sa pravom, ja se slažem. Zato mislim da treba rakurs da bude na tim nekim. Evo, po meni, mislim, to je moj lični stav, da se razumemo. Mislim da neki ljudi poput Miloša Parandilovića sa tog desnog spektra i Radomira Lazovića iz Ne davimo Beograd, ne zato što smo mi skupili potpise za Zeleno-levi front, zašto taj čovek govori ono što bi ja mislim, neko ko komunicira s javnošću, trebalo da govori. U jednom slučaju, Miloša ne poznajem, viđao sam ga. A Radomira poznajem i onda možemo prođemo ulicama između predsjedništva i skupštine, da ga zaustavi neko 50 puta i da ga na svako pitanje dobije konkretan odgovor. Tako se to radi. Bez političkih floskula, visokoparnih rečenica. Vrlo konkretno. Inače, Radomir je inače takav čovjek po prirodi. Generalno, ali zaista mislim da je to jedini način. Da li smo možda na neki način u opasnosti da se određena vrsta ljudi, intelektualaca i onih koji bi možda mogli da doprinesu nekim promjenama i nečemu što se dešava u našem društvu, jednostavno se ne povuku kao što je to urađeno krajem 90-ih? Pa isto, ne samo krajem 90-ih, nego ako se sećate... I kasnije, poslednje. Snaga intelektualaca, pisaca, glumaca, akademika... Imamo i pravnika i ekonomista u svim segmentima. Mnogo puta je korišćeno u političke svrhe. Tihomir Stanić je, mislim, jutros govorio baš na tu temu. Pa se onda to zaboravi za 2-3 dana. Setite se Bate Stojkovića i 9. marta. Da Bata Stojković izađe na govornicu i kaže nešto tada, to je...
za veliki deo političkog spektra tada bio zaista fascinan. Ja sam ga video u Domu kulture, sećam se da smo pevali kao gradski hor na nekoj konvenciji Deposa, 92. recimo, tada sam imao 15 godina. Pa onda Dobrica Ćosić sa one druge strane, pa onda 2000-ih eksperti, šta ti ja znam. Pre neki dan potpisan je apel, ili kako su već to nazvali, 1001, čini mi se, člana akademske zajednice. Ti apeli su u suštini potrebni kao katalizator šire društvene zajednice. Jer kada učenici vide svoje nastavnike koje poštuju, da za nekim stav, kako bi rekao, se zalažu, onda o tome počinju da promišljaju na drugačiji način. Ja sam svestan činjenice da ta promjena ide teško, ali ne postoji drugi način. Ne možete vi nekoga silom da naterate. Ili ćete da probate da mu objasnite, pa će njegov racio da kaže u redu, mislim da je to tako ili nije tako. U redu je. Ali u ovom društvu deo tog nasilja potiče upravo iz te paradigme koja kaže ja ću da ti kažem kako da misliš. E, to ne može. Zato i imamo možda to prekriveno nasilje kod roditelja, kod okoline koju deca prenose na sebe i žele nešto da promene, ali ne na način na koji je to potrebno. Nego možda kroz više nasilja koje imamo svuda i vi radite u školi, pretpostavljam da se susrećete i sa buntovnicima i sa onima koji imaju želju na nasilan na način da nešto promene, isteraju neku svoju želju ili težnju. Pa mislim da tu sad ulazimo na jedan teren koji me posebno boli. Iz različitih razloga za koje ne mogu optužiti samo aktuelnu vlast, mislim da je to deo jednog trenda koji nas, nažalost, kosi već godinama. Znate, deca gledaju roditelje kao prvu zaštitu, a onda u nastavnike kao njihovu zamenu ili, kako bih rekao, produžetak u školi. Ako deca vide da mi sami kao nastavnici ne možemo se zaštititi od nasilja, kako oni onda da veruju da ja mogu da ih zaštitim? Da li onda oni mogu da veruju, recimo, da je to dozvoljeno? U stvari, možda nije čak dozvoljeno samo, nego je možda poželjno, jer drugačije ne može da se reši. Ako, kaže, deca ne gledaju televiziju, kaže predsednik, pa zbog toga Zvezdan Slavnić nije uticaja na mlade, ili Kristijan Golubović. Tako zamena teza. Deca ne gledaju televiziju, to je tačno. Ali sve to vide, i to shorts, što bi se reklo, i sečke najvažnije, najbanalnije, najgore, iz koga vi ne izvlačite konkretan zaključak, vi izvlačite nametnuti zaključak. E, taj nametnuti zaključak apsolutno, direktno stvara država i njena odluka da to tako treba da bude. I vi onda skratite školsku godinu ili proglasite dane žalosti dva dana nakon toga, jer vam nakon tragičnog događaja, a ne dan nakon toga, jer vam možda tako odgovara. Ajde, da ne ulazimo, možda su tehnički razlozi bili. Čemu prekid godine 6. juna? Ja zaista ne vidim nikakav, bez ikakve debate sa nama koji bi morali u to, ali nas niko ne pita. Ali postoje i neki nastavni programi koji moraju da se ispoštuju i koji sad samim tim prekidom ostavili ste dve nedelje bez pismenih, bez završenih lekcija. 9 meseci sam ja ponavljao svojim đacima, recimo, da moj nastavni program planira da 6. juna bude pismeni zadatak iz engleskog. Pa 6. juna ne bude pismeni zadatak. Pa je onda treba zaključiti ocenu, oni kažu, pa čekajte, niste tako rekli. Pa nisam rekao, upravo se. Ali ja nisam ministar. Ministar neće slušati pritužbe roditelja. Dakle, kompletan jedan ignorantski odnos države, dakle, direktno ministra i ministarstva, mi sad imamo novu ministarku, Slavicu Đukić-Dejanović, ili, ja ne znam da ona postavlja, ona je predložena, ok, možda nije još uvek, ali sve to što se dešava u društvu, vrlo jasno se ocrtava u školi. Ja radim u sjajnoj školi sa sjajnim nastavnim kadrom, možda sam pristresan, ali verujem u to zaista. Promenio sam ih mnogo, pa onda mogu na osnovu toga da tvrdim da je to jedan od najboljih kolektiva u kojoj sam ikad radio. Naša deca su, mislim, učenice su uglavnom devojčice, jer se po definiciji opredeljuju za ta neka medicinska i, naravno, dečaci.
Mi nemamo značajnih vaspitnih problema, ali imamo više problema, mogu zamisliti kako u drugim školama, nego pre 5 ili 10 godina. A znate, ako vi nastavite, ima tu sjajnih inicijativa novih i iz nastavničkog sektora i sektora roditelja, mislim, iz... Dakle, roditelji predlažu neke svoje ideje, mislim da je krajnje vreme da o tome otvoreno porazgovaramo i da tražimo neka poboljšanja. Ovako ne može. Ne samo što se tiče obrazovanja, nego jednostavno deca u svemu onome što se dešava, aha, pa dobro, nekažnjeno ću proći ili ću dobiti neku prekršajnu prijavu. To. Mislim sam obrazovno vaspitnom sistemu, da on se i tako i zove, krajem slučaju. Vaspitna uloga škole je podjednako, ako ne i važnija, od obrazovne. Mnogo toga se prođe kroz školu, ali nema veze, dobit ću ja ocenu, evo sad će mi zaključiti, a ja treba da počnem da radim. Da li sam ja završio sve praksu ili ostalo, pitanje je šta će nas sačekati u Valjevskoj bolnici. Da, snašao se. Ja vam čuje okolo, kaže, dobro je ovaj prošao komšija, on se snašao. I što se onda dete ne bi snašlo, mislim. A ja se onda ljutim iz neke perspektive od pre 15 godina, 20, ne videći da se vreme promenilo. A ne ide ni to. Protesti u Valjevu najavljeni su za četvrtak 22. jun. Jesu. Pa bili su i prošlog četvrtka. Prošlog četvrtka kad je bila kiša. Jeste bila kiša, ali bilo lepo, Boga mi. Ja sam malo kasnije zbog nekih obaveza, ali sam bio u šetnji. Propustio sam, nažalost, govore na početku. Ali, kako da kažem, sve procene govore o nekom, recimo, ne bih da licitiram, ali čuo sam tako, ja zašto ne bih rekao, mislim, to je bila moja procena, 750-800 ljudi, ja mislim da je to sjajna stvar i radujem se što to vidim u Valjevu. Jer ovaj grad je u tom smislu kalirao ili... Nije se još niko usudio da napravi neku procenu, više stotina, uglavnom to je nekog... Nije niko rekao, pa ja, pazite, znači, nemam razloga, ja sam i za proteste u Beogradu, ništa nisam govorio sam. Ima jedan čovjek, Aleksandar Gubaš se zove, 33 godine to radi. A Marka Žvaka, inače kanal koji redovno pratim, ima jedan video koji se zove, ako gledalci imaju prilike, neka pogledaju vaše pravo da znate sve. Što je vrlo zanimljiv naziv. Jer treba prekinuti spekulacije. Znači, Aleksandar Gubaš broji kadar po kadar, glavu po glavu. I za najmasovniji protest on je bio... Jaj, sad ću pobrkati datume, ne znam, jednom od ovih protesta, mislim četvrti ili ne, bio, treći, tu, mislim da sam tada bio baš sa ćerkom, s nekim drugaricama njenim na protestu, govorio 55 do 60 hiljada ljudi, kad sam je mom oku uverovalo da je tu par stotina hiljada i da je to novi 5. oktobar, nije tako baš i to je čista fizika. Dakle, ja ovu procenu baziram u nekoj svojoj proceni, ja čuo sam od nekih ljudi, pazite, nebitno je. To je prvi protest. Znači, ja očekujem na jednom od protesta 3000 građana Valjeva. E, ili dve, ili dve i po, ili tri, nebitno. To je već, to je pokazatelj ljudima pored čijih terasa prolazite da mogu da dignu glavu. U tome je stvar. To je ono što nas vraća na početak. Ko će ako ne ja? Pa ko će ako ne ja? Realno, slažem se. Mislim, ja sam time, tako sam i počeo da se... Ja ne znam, vi ste to citirali odakle? Crta. Crta, zanimljivo. Zato što je moto Lokalnog fronta na izborima 2020. bio ko, ako ne mi. Pa se nekako potrefilo. Crta, inače, ranije sa nama sarađivala naš aktivista i najstariji član i najmudriji od svih nas, Predrag Savić, bio u jednom serijalu koji se zvao Zrela Srbija. Govori o ljudima... poznije životne dobi koje se na neki način bave aktivizmom i on je možda super metafora. Na protestu u Beogradu, baš ono kiša kad je padao, mislim da je to bio 17. maj, bilo nas je 7, 8 ili 10 u grupi, a ispred nas su stajali troje ljudi poznih 70. godina života. I svo troje su sa cvećem u rukama i kišobranima išli polako prema bulevaru. Jedna gospođa mi ispričala kako je na ulici bila i 68. i 91. i 96. i 2000. Izgleda tu ima neki genetski kod. Ja sumnjam da se ona slagala sa svim političkim zahtjevima svakog od tih protesta. Ali nešto te prosto vuče napolje zato što je zdravo u osnovi. Zdravo je prošetati. Ako već se vraćamo... Pa to sam rekao već u jednom mjestu. Mislim da postoje tri razloga zašto šetati. Prvo, to što Gubaš kaže. Nemojte se zavaravati brojkama. Ima nas dovoljno. Nemojte u to sigurno sumnjati.
Pazite, 20.000 ljudi na ulici u bilo kom trenutku u Beogradu. Koja će to policija ili... I kako da reši? Nasiljem? Pa nije dobro i to čak i predsjednik zna. Drugo, to je krik pod nečim prozorom da mi nećemo više da trpimo to nasilje. Znate, nećemo da trpimo Vučićevića. Znate, neću da trpim da me predsjednik naziva Ustašom. A meni lično je nazvao. I sve koji su izašli na ulicu. Ne znam kakav je to rečnik. Mislio sam da smo ga ostavili u 90-ima. Očigledno nismo. I treće, šetnja je dobra za fizičko, psihičko i emocionalno zdravlje. Na mnogo različitih načina. Kad se šetate, ne razmišljate o glupu. Ja sam čak i smršao malo umeđu vremenu od tih šetnji. Dobro, prijelo vam je u svakom slučaju. Bićete i u četvrtak? Apsolutno, apsolutno. Mislim, mi smo, samo ću još to da dodam, još 2021. u oktobru mi smo pripremili kao udruženje jedan dokument koji pozivamo organizacije na lokalnom nivou da sa nama sarađuju na onim temama na kojima možemo sarađujemo. Postoje neke teme, međusobno nenapadanje recimo, bez obzira na provenijenciju. Mi živimo svi u istom gradu, mi smo komšije. Ne možemo jedni i druge gledamo preko nišana i tako to. A drugo, da nema nikakve saradnje sa onima za koje sada tvrdimo, a znamo dobro, imamo dokaze. Ne može se zaboraviti to u roku od mjesec dana. Dakle, strankama vlasti. Nema saradnje sa njima. Jer oni na to i računaju. Pazite, predsjednik je najavio formiranje pokreta za 8 dana. Mene jako zanima šta će tu da bude. A očekujem neke iznenađenja, ali neću da govorim o tome. I treće, odbrana izborne volje na sam dan izbora je izuzetno važna tema. I tu možemo i moramo da sarađujemo. Dakle, još u oktobru 2021. poslije 6 mjeseci, ili tako je, 6 mjeseci pre prošlogodišnjih izbora, mi smo to predlagali i uvek smo nastupali iz pozicije konstruktivnosti. Mi možemo oko nekih ideja da se ne slažemo, ali to ne znači da ne možemo da sarađujemo na tehničkim stvarima, jer je to u interesu svih naših glasača, i jednih, i drugih, i trećih. Dakle, a što se protesta tiče, a gde mi to treba da budemo, ako ne sa svojim ljudima? Kad već govorimo o izborima, samo još znamo koliko nas je manje, imali smo popis, sad ispada da po biračkom spisku imamo više birača nego što imamo stanovnika i da praktično ne postoje maloletnici. To je katastrofična, mislim, to je užasno važna tema koja se tako prenebregava, ali perfidno, znate, to rade isti oni koji objavljuju rezultate sa izbore za savete mesnih zajednica od 78 prema 1 ili tako nešto. Jer oni misle da je to neki rezultat. Naše je da to branimo, pa čak i to. Valjevo je izgubilo za 20 godina možda najveće procentualno, najveći broj ljudi od svih gradova te veličine u zapadne Srbiji. A ko nam odlazi? Odlaze najbolji, najpametniji, najvredniji. Oni koji zaista... Ima jedna stvar koja, mislim da treba svi valjevci da shvate bez obzira na to za koga glasaju. Pogledajte posljednjih 30 godina svaku vlast, svaku opoziciju. Nije im mnogo stalo do nas. Kao da im se ne uklapamo u njihove cifre. Ja ne vidim da su mnogo uradili ni jedni ni drugi. Bez uvrede za bilo koga. Pa čak i za one koje lično ja podržavam. A šta su oni to uradili? Poslanici vladajućih stranaka, poslanici opozicije, znači govorim o poslednjem sazivu, ja se nadam da je došlo vreme, da je sazrelo vreme da se to promeni. Ljudi ovde ne veruju više nikome. Moramo im pokazati da vredi ovde ostati i živeti. A ja mislim da vredi iz mnogo razloga. Vredi, lep smo kraj i treba sprečiti na neki način. Mnoge odluke donose se u vreme godišnjih odmora, u vreme praznika. Javne rasprave su u onim periodima kada jako kratko traju. Evo i sada tokom leta imat ćemo neke odluke ovde u Valjevu, samo što se tiče kada su godišnji odmori, kada ne može da se reaguje, kada javnost nije obaveštena, nego će se samo to nekako neke odluke servirati. Pa znate šta, da ne budemo... Pričamo konkretno o zameni da se benzinska pumpa preseli u Železničku ulicu.
Danas je na gradskom veću baš bilo jedna od tačaka dnevnog reda je razmena nepokretnosti. Nisam to znao, ali u svakom slučaju, mislim, Željko Trifunović, naš odbornik, prati to pedantnije, pa ja nisam... Skupština će biti, verovatno, za nekih desetak dana. Pa ja bih samo, mislim, primećujem, ne bih da, u stvari, privatizujem i da svodim na teren ličnih interesa, ali to kad ste pomenuli, to je vrlo zanimljivo, znate. Recimo, promene rukovodeće kadra. Nekako se dese baš na raspustu ili tokom odmora. Jer ako nema ko da se buni, onda vam je lakše, zar ne? Dakle, potpuno se slažem. Pa to pokazuje još jednu izuzetnu organizovanost. Dakle, ne može se prigovoriti. Jedna jedina stvar na vašoj stranici. Organizovanost. Nema priče. Ali to su prosto za njih radili neki drugi ljudi. Znate, oni optužuju druge za upliv stranaca i tako to. Pa baš me zanima ko pravi njima te strategije. Dakle, vrlo, vrlo konkretno, stranci. Strane, ja lično, iz ličnog iskustva znam da su tu uključene i neke organizacije civilnog društva iz Amerike, iz Zapadne Evrope, ali oni su majstori za zamenu teza. Zaista jesu majstori i međutim, u poslednje vreme, čini se, malo su se izgleda ili posvađali s tim svojim savjetnicima ili, ne znam, nisu dovoljno platili, pa prave grešku za greškom. Tvit Ane Brnabić je izvukao 20.000 ljudi na ulicu. Ja im iskreno želim da nastave da tvitaju. To je ono tri što je u Photoshopu. Jeste, da idu na gazelu, njih troje puta tri. Pa je onda komentar ko straže Bojana Sinišića na tu vest imao 25.000 lajkova. Što je čak i za Facebook poprilično mnogo, lajkovi ne znači ništa. Ali ja pitajte ljude, iznervirani su tima. To ih nervira, boli ih. Čak i mislim, Nebojša Krstić, propagandista nekada Borisa Tadića, a sada vladajuće koalicije, tvitovao, moli se Ana Brnabić da prestane da tvituje. Da li je to stvarno ili je bila neka montaža, nisam siguran, ali dobro opisuje stvari. Dobro, montaže su danas uobičajene. Jesu, zato ja verujem samo svojim očima. Zato idem na protest. Ne bih verovao šta mi kažu, pa ja ne verujem ni jednima ni drugima, zaista. Onda odem tamo lepo, proštem, pa vidim i budem jasnije. To će još mnogi morati da urade da bi znali gde je istina. Tako je, znači koristim priliku, samo kad već imam, onda u četvrtak u 19. u Valjevu, to je 22. Drugi. A u subotu 24. u Beogradu. Mislim, ja svakako planiram da idem. Pa evo, pozivam da dođete i u Beogradu. Izvinjam se, dakle, mnogo pričam, izvinite. Dakle, samo još... Profesorski. Da, da nešto ne zaboravim. Da, postoji... Za subotu i za Beograd postoji jedna ideja o širenju građanskih protesta po gradovima unutar Srbije. Najavljeno još desetak lokacija. Traži se modalitet o onome o čemu smo pričali, da se ta energija ne rasipa i da se učini nešto konkretno, jer ljudi imaju pravo da traže da se nešto konkretno desi. Ne mislim, ne znam kakva smena vlasti ili nešto, nego prosto, dajte, jesu ispunjeni zahtjevi? Nisu. Šta smo rekli, to smo rekli. Ajde da ispunimo to. Pošteno. Vidjet ćemo šta će se dešavati. Imaćemo priliku još da pričamo i šta će se dešavati još tokom leta i kakve ćemo odluke još dobijati od strane. Da, vidite, ja mogu da pričam do prekosta, tako da. Hvala vam, Ivane, što ste bili moj gost. Hvala vam. Moj gost bio Ivan Manić iz Lokalnog fronta Valjevo. Aktuelne teme svega što se dešava u Srbiji, a i kod nas. Prikupljeni su potpisi za formiranje Zeleno-levog fronta. Skraćena školska godina iz ugla profesora, ne zna se zašto, i najavljili smo i proteste za četvrtak, 22. jun, Gradski trg, 19 časova. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatan dan.